Romski bal posle dužeg vremenskog perioda upriličen je 2018. godine. Napravljena je pauza 2020. zbog virusa korona, a od ove godine nastavit će se tradicija. Romska populacija ističe da su rođeni sa muzikom i da od malena igra njihov život. Istaknuti pevač Selim Selimović rado se odazvao pozivu organizatora kako bi kroz pesmu priličio veče za pamćenje. Takvi smo jednostavno i to je to. Da volimo da se veselimo, da pevamo, da igramo, to nam je u krvi. Kad kažemo romska muzika, mene asocira odmah na igru, na nešto što je veselo, jer ja opet kažem, ponavljam se, mi, ajde da kažem, Romi smo veoma poznati po tome, da smo veseli, da igramo, da pevamo odmah, kad god čujemo muziku. Prema posljednjem popisu u gradu na Moravi živi oko 600 Roma. Najveći problem sa kojima se suočavaju su nezaposlenost, nerešeno stambeno pitanje i neodgovarajuća zdravstvena zaštita. Organizator romskog bala Gradimir pripada četvrtoj generaciji u porodici Radosavljević koja živi u Čačku i tradicionalno učestvuju u nacionalnom balu. Radimo humanitarnu akciju za našu sugrađanku Ninu Perišić i gde smo se mi rado odazvali da pomognemo i da doniramo neki deo novca i deo zarade od ulaznica i od prodaje pića ide za našu Ninu Perišić. Ova vrsta manifestacije se održavala 30 godina nakon, pre nas, razumete, i onda je stala neko vreme, pa smo mi odlučili pre 4 ili 5 godina, odlučili smo da ponovo pokrenemo tradiciju naših starijih Roma. I onda smo organizovali romski bal. Večeras ćemo imati lutrija, biće lutrije, večeras biće izbor za mis, devojke, biće najlepša frizura. Broj zaposlenih Roma u gradu na Moravi je 30, penzionera ima 17, a preduzetnika 4. Kako bi se poboljšao njihov status, očekuju da se država uključi u rešavanje najvažnijih pitanja, a predstavnici Gypsy Teama kroz udruženje teže da podstaknu mlade Rome na obrazovanje, sport, kako bi na ovaj način unapredili socijalni status.